Pitali ste kako radimo u patuljku. Što se tiče dece od 5 godina uzrasta pa nadalje, časovi su 2 puta nedeljno po 60 minuta. Za jednu školsku godinu imamo 72 časa od 60 minuta, odnosno 9 meseci i 9 školarina. Takođe, na taj broj dodajemo 3 do 4 susreta od sata do sata i po vremena, gde imamo neke popularne radionice za vašu decu, vezane za Uskrs, za Božić, za neke običaje, za jesenje radionice, za prolećne radionice, igramo se u parku, učimo ne samo jezik, nego i kulturu. One su besplatne. Što se tiče same nastave i gradiva, pripremamo decu za prvi razred, odnosno za ono što se od njih očekuje u školi. Takođe pratimo i školski program, ali radimo više od toga. Radimo komunikaciju i konverzaciju i da deca postanu samostalna, da razgovaraju u rečenicama na engleskom jeziku, a ne samo da čitaju i da prevode, a ne samo da uče reči na pamet, jer to nije naš stil i način. Mi želimo da oni u budućnosti budu samostalni i da aktivno koriste engleski jezik gde god se budu nalazili u svetu, čime god se budu bavili. Znači, školski program nam je neka osnova, ali radimo mnogo više od toga. Od roditelja očekujemo saradnju, da proveravaju da li deca rade domaće zadatke, da deca redovno dolaze, jer kontinuitet je nešto što je jako bitno. Ono što u patuljku ne radimo, ne spremamo za pismene zadatke i za pismene vežbe. To sve treba da bude deo gradiva koje dete već zna ili je savladalo ili tek treba da savlada. A da gasimo požar pred neki pismeni, pred neku pismenu vežbu, nemojte to od nas očekivati. Za to nisu grupni časovi, o kojima sam vam upravo govorila, za to su specifični individualni časovi. Naravno, uz časove, dakle, uz sve ono što dobijete od nas, dobijate jedan udžbenik koji je najčešće original i našu kreiranu vežbanku, gde deca mogu dodatno još da se bave engleskim jezikom. I s obzirom na našu trenutnu situaciju, neophodno je da dete svakog časa, osim knjige, vežbanke i naravno sveske u kojoj će pisati, donosi jednu flašicu vode i nešto za dezinfekciju ruku i takođe drvene bojice i pribor. Za ostale informacije i za neke kratke lekcije da vidite kako smo već to uspeli u patuljku i kako uspevamo već 25 godina, pogledajte naš YouTube kanal Patuljak Edu ili nas zapratite na Instagramu na profilu Škola Patuljak. Dobro nam došli!